плотицу оттуда, можна се заплетете. Кода сам їх я ряджала. Я да се моє ряджала, боле бих наряджала. Имаю ли вони либелу, видели нешто? После онолико времена, колико је требало да га направе, одлично исто. Ко вам се допада? Супер. Pa nema hladovine, nema ništa, ovo je toliko golo i ne znam, vrlo nezgodno za nas koji radimo, svaki dan prolazimo. Padam u nesvest kad treba ovde da prođe. Odrađeno je lepo, mnogo dugo su ga radili. Veruj mi da su ga hteli da ga rade novog, sve da su srušili i napravili bi ga brže. Odlično, odlično, ovo je super, izgleda malo svetski, ali dobro je, odlično, super. Neočekivano, ali dobro, super. Mogu samo da kažem, ovaj most koji je urađen zahvaljujući Dragani Sotirovskoj, koji stvarno dala velike napore da ovo bude kako što je danas, da osvetli grad Niš i da ima jedan lep most koji će da obeleži grad Niš u svetu, ne samo u Srbiji, nego u svetu i na Balkanu, zahvaljujući našoj gradonačici Dragani Sotirovskoj. Da je ne komentariš, gledajte, viš ti ovo. I gde ćeš sad ti, sapleteš se tako? Imaju li libelu? Kinezi promestiše more, mi ne možemo na Nišavu. Gde budu da su stavili to da kažete da gre na načinu?